Promet robe u trgovini na malo u Srbiji porastao je u februaru ove godine za 6,6% u odnosu na isti mjesec prošle godine, a u odnosu na januar ove godine bio je manji za 1,7%. Potrošače smo pitali šta im je najvažnije kod kupovine. Svi gledamo neke akcije, sve nešto gledamo ako možemo da kupimo jeftinije, bez obzira na zdravlje što utiče i sama hrana. Kvalitet da. U svakom slučaju, trebalo bi i mislim da jeste tako. Važno je da samo što ima više domaće proizvodnje i da domaća proizvodnja se više prodaje i da, što kaže naš narod, uzima, da zna šta uzima kvalitet. Milica Ivanković iz marketing službe Univer Eksporta, čije objekte svakodnevno poseti oko 80.000 potrošača, kaže da je povećanje prometa evidentno. Imamo povećanje u 2017. u odnosu na 2016. godinu. To povećanje je uslovljeno iz dva razloga. Sa jedne strane, to je porast plata koji po nekim zvaničnim statistikama jeste oko 3% u odnosu na prošlu godinu. Tako da direktno porast plati utiče i na povećanje potrošačke korpe. Sa druge strane su se u maloprodaji desila pomeranja na nivou cena. Tako da zapravo cene su skočile u odnosu na prošlu godinu, ali to je uticalo i na povećanje kupovine. Trgovci kažu da je pad prometa u drugoj polovini februara bio izraženiji. U januaru imamo jedan dan više, imamo praznične kupovine koje su uvek obilnije i bogatije. Februar samim tim ima manje dana i negde možemo da kažemo da je februar, odnosno prva polovina februara ispunila sva očekivanja, dok druga polovina je bila u blagom zatišju. Primećuju da je na drugo mesto pala cena kao odlučujući kriterijum, da je prvi kvalitet artikla i kažu da se najviše kupuju osnovne životne namirnice. Najviše su kupovali, kažemo, taj OŽN program osnovnih životnih namirnica, znate sami, znači ulje, mleko, brašno, šećer, znači to ljudi kupuju non stop i to je, da kažem, uvek u svim marketima najprodovanije. Ali ja kažem, ono što mene posebno raduje jeste prodaje nekih, da kažemo, naših proizvoda. Podaci o porastu prometa robe u Srbiji objavljeni su u isto vreme kada i podaci iz Velike Britanije, koja beleži pad za 0,7% u odnosu na isti period 2016.